Kapi, specijalno. Šta ćemo nositi? Da, može. Daj mi cismo. Idemo samo Samet i ja. Tiho. Kad ugasiš svetlo za poslednje mrdu, iz ljubavi odre zlatinu. Laž rodi muška suza, razumeću. Ne zabole tvoje, nikad istim željo. Nema mene nove, a nije tebe staro. Kad svate korom te prvo, razumeću.